A evo snijam. I evo ovaj srećan trenutak kad sediš, kaži gdje je, vidiš. Imam bijele. Daj kravamo sjena da se... Šofija, šta gledaš? Tražiš pomoć? Ede Sofija. Ede Sofija. Neka. Polako. Sad sam ne vidio ništa od repa. Glavno nogice su vanje. Da van ode. Nož slame. Sada ne bi uslišao da sad uzim sam. Sada ne bi uslišao. Danas makli se. Baš ne leže dobro. Koga ćeš svaki? Imam ja u dućanu, imam to. Ajde ne. To je ostavili su nas same lička, šta ja da gledam ovaj svećani trenutak. Давай. Mir, polako. Nožice su na vani, ali slabo to sporo ide. Polako. Malo si legla. A tu ti levo. Ne, isto. Tako, ali to smije toliko dugo čekati. Jesu to smije tako dugo čekati. Uznela se ko vrana. Snimaj tamo uzad. Evo, ide. Ne mislim da se nekoliko smijela na presu. Smije, mora. Ajde, idemo samo tu. Čekaj. A nema šta nam ideš, mora sve jednom doći za pregled. A znao sam.
Ajde, stisni ga jebem. Kad je u zid otišla. A dobro, budemo nošli tamo dolje. Opa, evo ide još. Još ja dođem tu snažem i vidim ona spusti glavu dolje, cijela mokra po vrati, prsima. Ne može stajati, ide legnut, rekao zdrebi se. Spiju. Mi je drago da sam ja ovdje, da sam zdrebi. Šareni. Opa, evo ide muškica. Sad je malo izvirla. Evo opet. Ide sad reći, već je trebala doći. Ajmo. Ajmo. Da je bar tele, onda znam šta treba dok se oteli hladnom vodom i vode malo puši. Da malo trzne. Nekak mi nežu izgleda. No jaka je to kod najbolje. Malo se sad opet nazad. Ej, dobra. Nemoj, tek sam to složio, nemoj odmah pojesti postrga. Ide Branimir Glavaš van iz zatvora. Ide moj nasljednik. Upa, evo glavice. Ivane, odi tamo, morat ćeš ga malo prevući. Neće moći biti pod zidom. Mali šarac. Ajde, Vedrana, budi doma. Ivane, idi tamo. Gdje? Morat ćeš dok izađe ga malo prevući. Evo ga, malo. Evo ga. Evo ga, vani je. Evo naš veterinar, naš srčni veterinar je ovdje. Sada ne znam baš kud s njim, pošto... Živ je. Aj malo odvuci ga tamo. Pa ne znam, smijem ja to ući dirati. Malo samo smiješ. Malo. Ajde, curo. Ženska? Ne, riči kažem. Još ne znamo što. A je? Čuj se moja, ko mi tako se radi. To je. Ne znam da bi sad ga ja trebao. Kada ide? Eno ide Čali. Eno Čaleta. Eno Čaleta. Zove starog, id po njega. Evo, drži mobitel. A sam pauziraj. I to je bilo to. I to je bilo to našeg zdrevljenja. Dobro, ne mojeg, fuck that.